nađi dečka koji će te zaprositi, ovog nemoj da, pa šta sad, tamo treba da se prosi, kao ja, kao ljubav je kad je zaprosio, kao divan su par, on je nju zaprosio, Lenu i prebio je tamo, ali nema veze, neka, imaju dvoje dece, neka ostane tamo. Manite se te seljačke politike, prosidbe, veridbe, svadbe, dece i ostalih lažnih sranja po komšiluku, a sve sranje do sranjita. Sve si pročitao. Čitaj komentare. A sve za Pozdrav za armiju, svadbu. hvala, pozdrav. Pozdrav za Floridu, pozdrav za Berlin. Kuku nama, pametnice moja. Šta kažeš na raskid, ne interesuje me. Da, kupila suknju, to nisam vidio, kupila je negdje tamo. Pratite Aleksa na Instagramu pa ćete vidjeti gdje šta kupuje. Pozdrav za Zenicu. Pozdrav za podršku AID. Aleks, zašto si Dejan navređala u Zadruzi, smatramo to nije normalno. Daje li ti Dejan para? Svaki dan mi daje 1000 eura, to nam je dogovor. Dobro, nisu trebalo reći, imamo još 50 dana, zato što najvjerojatnije da ću potrošiti 50 dana je Dejan. Da, ja sam mu rekla ostaću u vezi sa tobom samo ako mi svaki dan daš 1000 eura, tako da svako jutro ja se probudim i ovako na stolu čeka 100 A eura. još na, po 50, možda potroši ako da... Još me pitaju ljudi što ne kupuješ kolo, pa kako vozimo, čudo moje. Plavo čudo, plavi Lamborghini.